Srbija poslednje dve godine nije otvorila ni jedno novo poglavlje u pregovorima o pristupanju Evropskoj uniji. Na skali od 1 do 5 smo neka mršava trojka. Ali ministarka Joksimović kaže da je Srbija ostvarila zavidan napredak. Ubedljivo najviše novca i sredstava spolja država Srbija dobija od Evropske unije. Ali u izjavama predstavnika vlasti uglavnom čujemo kako je naš ključni partner Kina. Kosovo, vladavina prava, sloboda medija. Otprilike to su te krupne teme koje se u našoj javnosti uglavnom dovode u vezu sa Evropom. A o brojnim praktičnim koristima i prednostima koje bi u svom svakodnevnom životu i radu imali građani Srbije kao članice Unije, ne govori se gotovo uopšte. Jelena Kikić. Ovako na papiru izgleda presek stanja u pregovorima Srbije i Evropske unije iz perspektive proevropskih organizacija civilnog društva. Stotine analitičkih strana o tome koliko se prošle godine radilo na ispunjavanju obaveza na putu do članstva, uz preporuke i rješenja kako da se taj proces ubrza. A vlada, koja u prethodne dve godine nije otvorila ni jedno poglavlje, zadovoljna je izveštajem Evropske komisije. Dovoljan joj je napredak. Molim vas, imajte u vidu da taj napredak nije isto u odnosu na prošlu godinu, jer ocene mere prethodni izveštajni period, što znači, dakle, izveštajni period od prethodnog izveštaja do novog izveštaja. Dakle, nije to isto ako je ograničeni napredak i prošle godine i ove godine, nego je to dodatni napredak u odnosu na napredak ostvaren i notiran u prošlogodišnjem izveštaju. Logiku vlasti i metodologiju evropske birokratije nije uvek lako razumeti. Zato bi posrednik u razgovoru društva i institucija trebalo da budu organizacije civilnog društva. Iste one koje češlja poreska dok ih tabloidi i deo vlasti guraju među neprijatelje, a evroskeptici su sve glasniji. Evropska unija je upozorila našu vladu već na samitu u Zagrebu prošle godine, ne samo našu, nego sve vlade u regionu, da o Evropskoj uniji moraju drugačije da govore u javnosti. I u ovom izveštaju je to ponovljeno neposredno za Srbiju, što znači da ministri i svi predstavnici državne vlasti i državne uprave moraju u Evropskoj uniji da govore pozitivnije, između ostalog, kako bi se ta posvećenost članstva u Srbiji u Evropskoj uniji videla na svakom koraku, jer je to važno za građane. Prema tome, mi smo u jednoj komunikaciji, a ona je uvek dvosmerna, i ukoliko vlada ne govori dobro o Evropskoj uniji, to će onda građani da prime i razviće nepoverenje u taj proces. Nama je važno da građani veruju u taj proces i da s druge strane podstiču vladu da primenjuje reforme, da donosi dobre zakone. U pristupnim pregovorima sa Srbijom Evropska komisija je preporučila otvaranje dva klastera. Jedan od njih tiče se održivog razvoja. U trenutku kada raste zabrinutost zbog zagađenog vazduha, iskopavanja jadarita i proizvodnje guma, Evropa Srbiji nudi otvaranje zelene agende. Da su stvari koje se nalazi u samom izveštaju Evropske komisije, su zapravo preporuke koje su došle i kroz nacionalni konvent i mi se zaista trudimo da kroz ovaj dijalog koji postoji permanentan sa predsjednicom vlade, da što više tema otvorimo, pokrenemo, tako da ne mogu sad da kažem da zaista nema nekog pomaka, ima ako ne, bar se vodi dijalog o tome da sad se to nije činilo. Jedno od poglavlja koje se tiče apsolutno svakog ko ima novčanik za godinu dana nije ostvarilo nikakav napredak. Potrošači u Srbiji i dalje nisu zaštićeni kao oni u Evropskoj uniji i to nema veze sa BDP-om, PDV-om ili potrošačkom korpom, već sa poštovanjem propisa i mehanizmima zaštite, kojih u Srbiji i dalje nema. To nije nekakav poseban, nikakvo kočenje po sebi, nego jedna od onih oblasti pitanja o kojima vas nikad ne zove, ni predsednik vlade, niti bilo ko drugi, razumete? Tako da onda su tu nekako prepušteni, jel tako, nadležni organi, ministarstvo, službenici pokušavaju da učine koliko mogu kada stignu i s obzirom na svoje kapacitete i to je, eto, to je tužno jer to je jedna prosto materija kako zaista sve nas tangira, svi smo pre ili kasnije, nađemo se u situaciji da nam je potrebna zaštita potrošača. Nisu to najjednije stvari, nekad su vrlo jednostavne, banalne, ali nekad mogu biti i tekako ozbiljne imajući u vidu našu platnu sposobnost. Nacionalni konvent o Evropskoj uniji okuplja više od 800 organizacija civilnog društva i od 2006. uporno pokušava da pomogne državi u rešavanju tački saplitanja ili neslaganja u svih 35 poglavlja. Sarađivali su sa svim prethodnim uz najavu da će do ulaska u Evropsku uniju sarađivati i sa narednom vladom Srbije. Jelena Kikić, Newsmax Adria.